Ćosića, poznate kao izvođač koji strogo vode računa o kvalitetu kompozicija i onda ne može da čudi to što je veoma popularna ne samo u Srbiji, nego i u celom regionu. Nevena Božović je rođena u Kosovskoj Mitrovici 1994. godine i predstavljala je Srbiju na dečjoj pesmi Eurovizije 2007. godine u Rotterdamu i osvojila treće mesto. Nakon pobjede na Beosongu 2013. godine kao članica grupe Moje 3, takmičila se kao predstavnica Srbije na pesmi Eurovizije 2013. godine u Malmeu, nakon čega započinje solo karijeru. Učestvovala je i u Prvom glasu Srbije i osvojila drugo mesto. Sve o novom singlu Jasno mi je, koji je snimila, koji ćemo premjerno imati prilike da vidimo ovoga jutra. Razgovarat ćemo upravo sa Nevenom Božović. Dobro jutro, Nevena. Dobro jutro, hvala. Kako si, šta radiš, Nevena? Evo, stigla do vas. Dobro, gužva svuda, kako je? Pa jest, jest. Vaš je gužva. Pa gužva je svuda. Gde god da krenete, svuda je gužva i najbolje je da se pomirimo sa tim već. Najbolje je krenuti dva sata ranije, kao što sam ja jutro radila. Dobro, da li uvek tako temeljno pristupaš svemu, krećeš dva sata ranije, pa da. Uslovno rečeno i kada je muzika u pitanju, sve izmeriš dva puta i presečeš jedno? Pa ne mogu da kažem sve izmeriš, ali nekako trudim se da pratim ono što u tom trenutku osjećam, nešto što mi leži, prija i jednostavno da mi prija sve što radim, to mi je najbitnije. Tako da nema tu mnogo, da kažem, kalkulisanja i procena, nego jednostavno svako treba da radi i da snima ono što mu prije. Ne samo u muzici, nego generalno u životu. Da, šta ti sada prijelo u singlu Jasno mi je, tu ti je prijelo šta? Izvini, šta ti je prijelo sada u ovoj pesmi? Koja ti je prva asocijacija na ovu pesmu? Tu pesmu sam prvi put čula na engleskom jeziku i imam dve verzije, Dangerous Drug i Jasno mi je, moram da kažem, pošto ljudima zanimljivo misle da je to neka strana pesma, ne, to je moja. Znači i Dangerous Drug je moja pesma i Jasno mi je. Prvi put sam se oprobala i u pisanju tekstova na, da kažem, tuđu muziku. Vladimir Danilović i ja smo pisali tekst za srpsku verziju. Radila sam opet sa Darkom Dimitrovim i zanimljiva je numera meni bila prvi put kad sam je čula na engleskom, tako mi se i dopala, ali sam odlučila da napravim i srpsku verziju. Mislim da su ljudi lepo prihvatili, da je negde u skladu sa pesmom. A ko je lepše? Da li je tvojoj publici lepše sve nešto što je engleski, zato što misle da je to zapad, pa je to nekako po automatizmu modernije i bolje i kvalitetnije, ili? Čudno im je kad je na srpskom jeziku, ali mi je drago što se većini sviđa više srpska verzija. A eto, englesku nisu znali da sam to ja uopšte, ali logično, isti je glas, tako da ovo je eto za one koje nisu znali. Dobro, a hoćemo da čujemo sada nešto, hoćemo da čujemo to ili nešto drugo, ili evo, mi smo ti sve pripremili. Da, znam, pošto znam da uvijek imaš želju da uživo nešto, ja sam nešto spremila za tebe. Dobro. Mogu odmah ovako, je li tako? Možemo, naravno. Dobro. Neću vas dugo mučiti. Dobro. Poljubi me i nemoj ništa reći, samo poljubi me, odavno više reči nisu potrebne, ti ideš, znam. Poljubi me ko prvi put da ljubiš i još nežnije, da zapamtim šta gubim, da mi ostane taj osjećaj. Kad odeš, znam, zaboravit ćeš da smo nekad ti i ja zaustavljali vreme među zvezdama, ko da me nije bilo, ideš, znam. Kad odeš, znam, zaboravit ćeš okus mojih usana i nećeš mi se sjećati ni imena, ko da me nije bilo, ti ideš, ti ideš, znam, ko da me nije bilo, ti ideš, znam. Vrati se da pričamo, iako bi trebalo sve vreme koje smo planirali za tvoje televizijsko gostovanje da upravo utrošimo za muziku, jer iako ti tako lepo govoriš i sve je tu u redu,
ti bi trebalo samo da pevaš. Pa hvala. Malo je rano, ali nema veze. Jeste, da. Jeste. Sada što se tiče Kazahstana, je li tako? Duet sa tvojom koleginicom iz te zemlje. Da, pa u julu mesecu negde sam bila na poznatom međunarodnom festivalu Slovenski bazar. I tamo sam upoznala devojku iz Kazahstana koja inače je bila moj favorit i ja to stvarila sam saradnju sa njom. Njena ekipa je napravila jednu pesmu na engleskom jeziku, već smo to sve snimile i zadovoljstvo mi je što ću sa njom raditi jer je prošle nedelje upravo dobila i nagradu za kao najbolji vokal u svojoj zemlji. Tako da zove se Airi. Kakav je to vokal? Kakva je Airi? Pa Airi, ja kad sam je prvi put čula na sceni, mislila sam da je Celine Dion na Slovenskom bazaru. Eto, negde, čini mi se da je do petog mesta stigla šestog, ali to tamo i nije bitno. Zato što su zaista svi bili fenomenalni izvođači. A sigurno je bilo takvi komentari i za tebe na tom istom bazaru. Ti si predstavljala Srbiju i tvoj glas je veoma raskošan i moćan i podsjećan na zaista poznate svetske glasove svetskih muzičkih zvezda. Kako su te tamo dočekali, kakva je bila reakcija publike? To je ono što vi kad dođete na scenu prvo gledate i pratite. Jeste, pogotovo što je trebalo jednu pesmu otpevati na svom jeziku i onda se pitate kako to ljudi prihvataju. To je zaista publika koja sluša. I opet kažem, od 20 izvođača ja nisam znala ko ne može da prođe dalje u finale, zato što su svi u 9 ujutru na promu bili fenomenalni. Meni je bilo zadovoljstvo što imam eto, da kažem, jedan takav festival i u svojoj biografiji, što sam se negde vratila onome čemu, zapravo čega sam ja pošla. I pogotovo što mi nemamo ovde kod nas takav pristup i takve festivale. Stvarno jedna velika stvar i ekipa, cele ljudi koji su bili tamo. Po poenima sam drugo mesto zauzela, dobila treću nagradu. Ali opet kažem, da, to mi stvarno nije nešto, nije mi bilo opterećenje. Mi je prijelo, te dve nedelje su mi onako mnogo, mnogo značile za nastavak. Dobro, da li je moguće uopšte porediti ovakav festival, odnosno bazar na kojem si sada bila, Eurosong, ta vrhunska evropska organizacija u svetu muzike? Da, pa uzbuđenje isto, moram priznati. S tim što je to zaista jedan ogroman amfiteatar, ne znam koliko hiljada ljudi tu stajali, to je u centru grada i to je grad umetnosti. Ma tamo, kod njih sve ogromno, da. Tako je, i to je trajalo 3 večeri. Bili smo skoro 2 nedelje tamo, prvo u Minsku, zatim u Vitebsku. I to nije samo muzički festival, već festival umetnosti. To je bilo razno razne projekcije filmova i predstave i tako dalje. Tako da stvarno kvalitetno vreme je provedeno tamo. Lepo. E sada, da li u tom delu sveta naš jezik i pesme koje su otpevane na srpskom prolaze mnogo bolje nego negde na zapadu? Jer to ti pitam, da li imaš utisak da se nekako uslovno rečeno ljudi plaše našeg jezika, da ih asocira na to nešto što je istok, što je komunizam i socijalizam, kao i kad vide naše pismo ćirilično, da li u njima izaziva neki drugačiji osjećaj? Pa moguće, ali meni je prijatno iznenađenje bilo tamo što recimo Italijan pevao na ruskom i to zaista zanimljivo zvuči. Ja sam tek u poslednjem trenutku shvatila da je to ruski jezik. Svi imaju želju i simpatično im je i sve donekle njima tu slično, a i mi jesmo slični, narod i jezik nam je sličan, tako da ni meni nije bio problem da se tamo prilagodim i svako po nešto razume i bila sam iznenađena koliko poznaju naše izvođače i kako recimo da reaguju. Makedonac je otpeo pesmu Željka Joksimovića sa Eurovizije i to je reakcija celog simfonijskog orkestra bio fenomenalan i to je, čini mi se, najbolje izvođenje orkestra Triče bilo tamo. Tako da su svi bili onako, ja sam se ježila da li je moguće da stvarno ljudi tako reaguju na našu muziku i naši izvođači. E, šta planiraš sada? Pripremila sam novi singl, zapravo radim na tome. Sad mi je najbitnije da, pošto dugo već čekam ovaj spot, da promovišem i ovaj spot pesmu Jasno mi je Dangerous Drug. Za englesku verziju ćemo malo kasnije pustiti spot i eto taj duet na kome ću raditi. Svakako završavam prvi album, to je sada primarno. Da, ima, dosta. Puno sreće. Puno sreće, da. Hvala ti puno, Nevena, što si bila sa nama ovoga jutra. Evo, vidjet ćemo sada i spot za pesmu Jasno mi je. To je na srpskom sada, je li tako? Tako je, srpskom. Ruke daj mi, sada kada ostali smo sami. Još samo jedan osmeh mi izmami, volela bih to.
da te sanjam. Ne umem ja više da te sanjam. Bojim se da nestaneš na kraju. Pogledaj što je.